Robine, to je dobro. Uvek sam cenio dobru priču, a ti znaš da ispričaš bolje od mnogih drugih. Siguran sam da i ti znaš po koju, fratre. Nijedan monah nije dostigao tvoje razmere na manastirskoj hrani. Uzi ti pile ovde, patku tamo, bojim se ne može se meriti sa tvojim bisagama punim zlatih poluga. Ćuti. Nije ovo valjda Marijana? Nema potrebe da napušta zamak, pošto je sada tamo Vili da dostavlja poruke. Bolje na bezbednom nego u žalosti. Vidjet ću ko je to. Ako ipak, Marijana, potrudi se da je ne povrediš ovom prilikom. Ej, tamo, uspori! Johne, ja sam Marijana. Pusti me da prođem, hitno je. Marijana, lepo je što te vidim, ali zašto si došla? Radi se o Vilu, Robine. Neko ga je prepoznao. Zatvorili su ga u tamnicu u zamku. Poručnik će ga mučiti. Smiri se. Znam šta će se desiti. Ako ga nateraju da kaže kako se dolazi ovamo, šerif će prikupiti sve svoje vojnike. Biće 100 njih na svakog od vas. Onda moramo da ga oslobodimo pre nego što poručnik uspe da ga slomi. Sutra će se pružiti dobra prilika. Šerif priređuje takmičenje u gađanju strelom. Nagrada je kesa zlata. Sjatit će se svi iz svih krajeva. Biće lako da se nekoliko vas provuče kroz kapiju pored stražara. Ako budemo mogli da prevarimo stražare, mogli bi da učestvujemo u takmičenju. Bilo bi dobro da donesemo šerifov novac, a da ne moramo da mu ga krademo. Opet preterujete. Biće vrlo teško ući u zamak. Ako još budete učestvovali u takmičenju, sigurno će vas prepoznati. Marijana, ovog puta te neću poslušati. Ja sam uz Robina. Ako u ovome uspemo, naša imena će biti zapisana u istoriji. A ako ne uspete, zakopat će vas 2 metra ispod zemlje u... Kupujte naranđe sa istoka, kupujte naranđe sa istoka. Odmerite svoju snegu sa medvedom. Naranđe sa istoka, krupne, sočne naranđe. Fine trake za moje gospe, fine trake za moje gospe, fine trake za moje gospe. Naranđe, naranđe sa istoka, naranđe. Majmun beli sreću deli. Majmun. A čemu tako veselje, molim te? Izvini, Johne, ali kad kažu da se svirana kesa ne da napraviti od krmačinog uveta, bit će da misle na tebe. Robine, kada bih samo mogao da zamahnem rukama u ovom kaputu, naterao bih te da povučeš svoje reči. Čujte i počujte! Danas će se prvo takmičiti 2 šerifova najbolja strelca. Pobednik ovog prvog kruga takmičit će se sa svakim ko prihvati izazov. Tišina, tišina, takmičenje počinje. Ako je onaj odmetnik Robin Hood ovde, neće odoleti da ne pokaže svoju veštinu. Ima samo jedna greška u tvom planu. Kako ćeš ga prepoznati? Verujem da postoji samo jedan čovek u Engleskoj koji bi mogao pobediti našeg najboljeg strelca. Njega ćemo uhapsiti jer će se pokazati da je to Robin Hood. Pamtite moje reči. Moglo bi biti jako neugodno ako se prevariš. On je negde ovde. Dok svi budu posmatrali ove budale, nađite put do tamnice. Većina stražara će sigurno napustiti svoja mesta da bi posmatrali takmičenje. Dobro, Robine. Zategnite lukove! Gađajte!
Prvi krug pripada Vojvodi. Spremite se za novo gađanje. Gađajte! Drugi krug je... Stani! Nećeš proći, ja ću te zaustaviti. Sa ovim sigurno nećeš. Peter je pogodio metu! On je pobedio! Imamo pobednika! Da vidimo ima li izazivača! Nagrada je kesa zlata! Ja ću je uzeti. Polako, stranče, morate prvo da pobedite! To i nameravam. Kako se zovete? Možeš me zvati Veran kralju Richardu. Onda neka bude veran kralju Richardu. Stanite na liniju i ciljajte. Gađaj! Sudije kažu da je nerešeno. Pripremite se za novo gađanje. Billy Scarlett. Billy! Ovde sam, Johne. Kako si stigao ovamo? Nije mi bilo lako. Izgleda da svojim oštrim jezikom možeš da presečeš ove rešetke. Možda je bolje da te ostavim ovde dok se ne naučiš da budeš malo zahvalniji. Ne, nemoj! Onda budi malo tiši. Izgleda opet nerešeno. Sklonite jedan cilj, dobro, moji takmičari. Izgleda da je teško dobiti pobednika. Zato ćete gađati u jedan cilj. Peter gađa prvi. Ciljaj. Gađaj. A sada ciljajte vi što sebe zovete Veran Richardu. Gađaj. Vaša prednost, ser. Pripremite se za drugi krug. To je već bolje. Sjajno. Hvala ti, Johne. Hajdemo uz stepenice. Gledaj da nađemo Robina. Pogodite cilj. Rado. Samo trenutak. Nudim lepu opkladu. Ponovite to i osvojit ćete i ovu kesu pored one druge. A ako ponovim 2 put, šta ću onda osvojiti? Da li bi ovo bila dobra nagrada? To mi se više sviđa od sveg drugog. Onda se pripremite da ponovo gađate. Čini mi se da su se tvoje sumnje potvrdile. Da li su ti ljudi spremni? Na moj mig zgrabit će ga 12 pari ruku. Gađajte kad vam je po volji! Sigurno je on. Uhapsite ga. Reče da će ponoviti podvig. Da vidimo koliko je razmetljivac zaista dobar. Uhvatite ga! To
je Robin Hood! Dalje ruke! Uzet ću ovo, hvala. Uhvatite onu trojicu! Bežimo odavde. Ne bez nagrade. Ako ovo možeš tako lako da pokloniš, znači da ti ne treba. Bio ti ovde ispred nosa i pustio si ga da ti pobegne. Milorde, nisam znao da je tako brz i snalažljiv. U poređenju s tobom, magarac je oštrouman. Milorde... Čuti! Ne volim da gubim. Ne volim ljude koji mi uzimaju ono što je moje. Ne volim da se razočaravam. Razumeš? Marijana, danas se umalo što nisam uhvatio svog najgoreg neprijatelja, ali mi je pobegao. Za utehu od onog kog moje srce prezire, okrenut ću se prema onoj koju moje srce želi. Odredit ćemo... A? Dan venčanja. Šerife, znate da je to nemoguće. Dok se moj otac ne vrati iz krstaškog rata i da svoj pristanak, ja se ne mogu veriti ni sa kim. Mnogo vojnika koje je Richard odveo sa sobom neće se nikad vratiti u Englesku. Tvoj otac je odavno bio miroljubiv čovek, nevešt u umetnosti ratovanja. Teško da je izmakao saracenskom maču. Ja, kao tvoj zaštitnik, imam pravo da preuzmem odgovornost za tebe koja pripada svom ocu. To pravo nemate. Svakako ga imam, moje dobra gospo. Venčat ćemo se na dan Svetog Vitolda. Ne. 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 Sveti Vitold je jedini dan u godini na koji možeš sa sigurnošću računati da će vreme biti lepo. Dobro je što sam se toga setio. Svakako, iako mogu da kažem svoje mišljenje, neko novo delo bi uveličalo blistavo lepotu vremena. Ima još samo nekoliko časova do mog venčanja. Ja se još uvek molim da se desi čudo i spase me ove sudbine. Ne možemo se pouzdati u čuda. Moramo nešto zajedno da smislimo. Robin je jedino što mogu da smislim. Kako može da dozvoli da se ovo dogodi? Nisam sigurna da bi čak i Robin ovog puta bio od pomoći. Šerif je ponovo udvostručio stražu i pored toga što je čitav zamak već 2 nedelje zabravljen svake noći. Tačno, svake noći. Tačno šta? On zaključava ceo zamak noću, ali ja nikad nisam pokušala da izađem danju. Mislite sada? Upravo to. Ali Marijana, kada sam se noću prerušavala u vašu odeću, računala sam da će pomrčina sprečiti da me otkriju. Ako sada odete, a neko dođe da vas traži, odmah bi me prepoznali. Ne bi ako obučeš ovu venčanicu. Ovo bi ti sakrilo skoro celo lice. Mogu otići do Robina i vratiti se pre nego što ti ono čudovište stavi prste na ruku. Nadam se da će biti tako. Ne bih voljela da vidim Danielovo lice kada se vrati i čuje da mu se žena 2 puta udavala. I još gore, da vam je drugi muž šerif od Nottinghama. Marijana, sada brzo. I budite 2 puta obazrivi nego ikad ranije. Otići ću i vratiti se pre nego što osetite da vam nedostaje. Nimakac! Naše strele su uperene u vas.
Ko to govori? Ja. Pa, nije to razlog da se zabrinemo. Onda će ovo možda biti. Pretpostavljam da su ovo ljudi van zakona koji sebe nazivaju veselom družinom. Tako je. A ti si Robin Hood koji ih je tako nazvao. Zaista jesam. Čuo sam da Robin Hood krade samo od bogatih i deli opljačkano sirotinji. Vaše obaveštenja su tačna. Zašto onda presrećete malu grupu siromašnih monaha? Šerif od Nottinghama ne preza ni od čega da novac od svojih surovih poreza prenese kroz zelenu šumu. Znači, pomislili ste da smo prerušeni skupljači poreza? Tako je. Ne sasvim. Samo ste do pola u pravu. Mi smo prerušeni. Kralj Richard. Ovo je kralj. Pa to je kralj Richard. Brza promjena statusa, jeli, Robine? Ustajte svi na noge. Vaše veličanstvo, ja vam želim dobrodošlicu, ser. I izvinjavam se najpokornije za grubosti prilikom našeg susreta. Verovatno bih vam zbog toga skinuo glave, ali verujem da ste možda primorani na ovakvo divlje ponašanje. Vaše veličanstvo, uslovi života su se promenili otkad ste ostavili vašeg brata da vlada umjesto vas. Znamo koliko je narod patio sve ovo vreme. Zato sam tu. Ser, želimo vam dobrodošlicu kao vaše verne sluge. Verne sluge ne dobijaju stoma kao što je tvoj, sem ako se hrane kraljevskom divljači. Povremeno po nekim matornim jelenom. Ne brini, debeljko, oslobađam te krivice kao i sve vas ostale. Krenut ćemo na zamak. Robine, izvinite me, vaše veličanstvo, neko dolazi. Robine, uzmi luk i strele i kreni za mnom. Hej ti tamo. Nema vremena za gubljenje, požuri ili će se Hilda udati za šerifa. Šta? Oprosti mi, dušo, tek smo stigli u ovu zemlju i ne znamo o čemu govoriš. Mogla bi da se desi užasna stvar i da se Hilda venča sa šerifom, a već je udata za jednog od kraljevih vitezova. Pobogu. Zašto onda hoće još jednog muža? Situacija je očajna. Šerif me prisiljava da se udam za njega. Došla sam ovamo da tražim pomoć od Robina, a Hilda me zamenila u zamku. Ser, molim vas, ne ispitujte me više, jedino Robin može da pomogne. Sačekaj malo, draga Marijana. Ovi monasi bi mogli biti od pomoći. Onda im daj lukove u ruke pa krenimo već jednom. Dopada mi se luk, ali uvek sam ovo više voleo. A ja se bolje osjećam sa ovim. A ti? Mislim da znate da dobro baratam buzdovanom. Robine, kakvi su ovo monasi? Pa, onaj sa širokim mačem i kraljevskim grbom je kralj Richard, lavlje srce. Ovo su opat od Glostera i njegov paroh, a čovek sa ratnom sekirom... Tvoj otac, moja draga. Zdravo, Marijana. Daniele, hvala Bogu što si tu. Moramo brzo da se vratimo ili će Hildu primorati da se venča sa šerifom umjesto mene. Molim te, učini nešto pre nego što padnem u nesvest. Ovo nije trenutak da izigravaš otmenu gospu. Veseo skup, ali bojim se da si suviše produžio. U pravu si, debeli fratre. Upregnite ova dva konja i svi ćemo uskočiti u kola. Šerif još uvek čeka, moja gospo. Molim vas, recite mu da uskoro dolazi. Uskoro nije dovoljno brzo. On hoće da budete tamo odmah sad. Samo nekoliko trenutaka da se saberem. Ovo je za mene veliki korak. Onda zakoračite već jednom. Hajdmo sad. Jedan trenutak. Muti mi se u glavi. Ako padnete u nesvest, morat ću da vas nosim. Verujte mi, bilo kako bilo, vi idete u crkvu.
Zaustavite ih! Pustite me! A ne, ovog puta ćeš raditi šta ti kažem. Ne! Prekinite to! Ovo je najbrži način. Ali ne i najlepši. Dobro, nastavi. Nikad ranije nisam venčavao na ovaj način. Onda pređi na deo sa prstenom. Mislim da je to ovde. Benedett, Domino. Već dugo želim da ovo obavim. Sad me niko neće lišiti tog zadovoljstva. Niko! Ovde sam srećne ruke. A sada vidimo kako ti se sviđa poštena utakmica. Šta radiš ovde? Otvori ova vrata. Bolje je da uradiš kako ti kaže. Pazite! Otvaraj vrata u ime kralja. Ja? Vaše veličanstvo, kakve vesti imate od mog muža Daniela? Zašto ga sama ne pitaš?